Dobar dan, dragi gledaoci. Početak ove radne nedelje obeležile su priče o našim poznatima koje gledamo u nastavku. Dobrodošli u još jedan WhatsApp. Nakon nezaboravnog superfinala i spektakularne žurke, naši zadrugari i dalje su tema broj 1 u medijima. Prvi muški pobednik Zadruge 5 Dejan Dragojević i njegova izabranica Aleksandra Nikolić nakon napuštanja realitija prvi put stali su pred naše kamere. Ali sam cijelu noć čekala njega da dođe sa emisije, tako da sve samo bilo je super. Da, zbog toga, čujem da se to spekuliše. Bilo mi je dosadno bez njega, prosto, šta ću? Kako sad funkcionišete kad niste 24 časa zajedno? Još bolje, kao ne svađamo se nikako, nemamo vremena da se posvađamo. Da. Nije. Ajde reci, slipaću joj. Pa meni jako nedostaje. Moram da budem iskrena. Sad ne znam za njega. Šta je rekla? Da ti mnogo nedostaje. Pa, znaš kako, fali i ona meni puno, nego nekako svaki put, na primjer, sad je emisija, znaš, pa non stop, juče je bila isto frka, trkao ja u emisiji, ona dole na žurci. Ja kad sam došao, morao sam intervjue da dajem, onda slike se sa svima, svako me nešto pita. Dok sam se okrenuo, ispraznilo se sve, ono, ne znam koliko je bilo, soma ljudi je bilo, kad sam ja završio sve, nije bilo nikog, samo ona i vetar je šibao po nogama. Da. Tako da, evo sad, dogovorimo se da li ćemo da idemo kod mene ili šta ćemo ili sutra, ali polako ono, pripremamo teren da krenemo. Zašto se stidiš da ideš? A čula si me. Da kažem, pazi sve priče, ozvuče. Joj, pa nemam pojma, nekako mi je... A ne znam, ja sam takva, to su prvi roditelji koje ću ja upoznati, razumeš, mog partnera. Mislim, upoznala sam... Ja sam skoro ih isto upoznala. Upoznala sam, Eto, na superfinalu sam upoznala njegove, ali nekako me sramota, pa kako ću, pa šta ću, pa ne znam. Imam tremu, šta da radim? On je tu da nemaš tremu. Pa, da. Ja je kažem, ne trebaju trema, tamo su svi veseli, raspoloženi. Nismo još ni komentarisali ništa oko realitija. Tako da nekako skroz ono, situacija je neopisiva, tako da mislim da nema problema nikakve, da ima strah bilo šta, niti će ko šta pitati, niti će ko šta da zameri. A kaži mi, kad si ušao u svoju kuću, jel si osjetio da je prošlo 5 godina, ali kao da nije prošlo? Znaš kako, kad sam seo, to sam već pričao, ono, kao da se vrijeme onako izbrisalo tih 5 godina. Nego ako sedim tu i pričam sa njima, ono, pričam o neke teme, kao da sam sve vrijeme bio tu. Samo što moram da uđem ono, dalje ko umro, znaš ono, ko je umro, komšiluku, ko se ženi, ko se udo. Tako da ono, te neke obične priče i nekako mi je čudno, ali mislim da će da me sahvata za jedno, 2-3 mjeseca kad se malo seo smiri i kad bude ono krenula zima, pa kad sam legnem u krevet i ono dubim na glavi, mislim ću tad da razmišljam o tom periodu. A sad je ono nekako trka frka, svima drago što sam tu, pa onda ni ne osjeti se taj neki period. Ali ste uspjeli malo da ispratite komentare ljudi? Jeste gledali možda neke snimke na YouTube? Ja, jesam. Si interesovalo? Jutro sam gledala do 10. Iskreno, nisam imala toliko loših komentara koliko sam mislila unutra, jer nekako delovalo mi je kao da me mrzi cijelo svijet u nekom trenutku, kao da ja ne znam šta njemu radim, a nije bilo baš tako. Naprimjer, nekim situacijama, ne razumem te neke ljude, ali dobro, nema veze. A dobro, znači više pozitivnih? Više pozitivnih nego negativnih, naravno. Na Instagramu mi, na primjer, ništa negativno nije stiglo. Eto. A što si najviše htjela da vidiš? Ko si prvi snimak kucala da vidiš? Da li to neki bio lep, ljubav? Ušao sam... Ne, ušao sam ovako na stranicu Zadruge i na YouTube-u, naravno, i listala i tako što mi je naišlo. Naravno, posle kada sam aktivirala Instagram, neke stranice su mi slale i neka ogovaranja i svašta nešto, ali dobro. A sa kim ste vi ostali u dobrom odnosima i da li postoji neko koga ne biste voljeli da vidite? Ja ne bih voljela da vidim 90% kući. Pa ja ne, mislim, niti koga volim, niti, mislim, naravno, isključujem par osoba za koje se već znao, njima da ne pričam. Što se tiče drugih zadrugara, stvarno nemam problem ni da vidim nekog, ni bilo šta, ni da mi pošle poruku da odgovorim, tako da, ono, manje više sve to... Sad smo u Napolju, tako da koga briga za bilo što. Kaži mi, ti je bilo čudno kad si na superfinalu stajao? To su mi svi pitali. Ne, mislim, mi stojimo svakako... Kako je tebe da pitam, isto, kako je tebi osjećaj da ga gledam? Svakako smo ono 9 mjeseci nekako u realityju, tako da to meni nije bilo ništa čudno, ljudima je vjerojatno bilo čudno, ajde, eto, situacija je bila takva, znaš,
kroz celi reality na kraju, baš kad je završnica, da stojimo nas dvoje, nije mi bilo čudno. Mislim, ono. Pa ja sam znala da će on osvojiti prvo mesto. Naravno, bila sam uzbuđena. Jedva sam čekala samo da kažu Dejan i to je to. Mislim, verovala sam u njega i eto, drago mi je što je svoje prvo mesto. Hvala, puno znači mi ovo. Hvala što ste bili gost naše na emisije. Kako su planovi? Dalje odmor? Da li ste pričali o tome? Pa pričali smo u realitiju. Sad kad smo izašli nismo sad nešto specijalno pričali o tome, zato što otišao na kuću, otišao ja kući i kod mene je situacija skroz drugačija. Nije sad ono da sam ja lagano bio tu, nego da se to malo smiri pa ćemo ići negdje. U suštini ja ne maštam nešto previše, ne srljam i nemam neke sad ogromne ciljeve koje ne mogu da ostvarim. Onako pokušavam da ostvarim nešto što mi može doneti, da ostvarim malo jači cilj od toga. I onda kako jednu stvar uspijem, tako mi se pojavi neka ideja koja je malo veća, ali mogu da uradim sa tim što sam ostvario. Tako da neko ko idem u skladu sa svim što mogu da ispratim. Ne mogu sad da planiram raketu, da odem da proverim da li je zemlja ravna ili okruga, ali mogu, na primjer, nešto drugo, neki biznis da pokrenem, tako da razmišljam o tome. Naša evrovizijska predstavnica Ana Đurić-Konstrakta prvi put će se pokloniti pred beogradskom publikom i to na Beer Festu, koji ove godine slavi 300. jubilej pivarstva u Srbiji. Tokom ovih 4 dana imamo 4 festivalske bine, što je više od 50 izvođača. Za razliku od prethodne godine imamo i internacionalne izvođače. Možda ono što će vas najviše obradovati, bar mene, je britanski vinjenici domaće publike Košin, zatim australijska zvezda Tommy Emanuel, legendarni domaći bajega instruktori i hladno pivo, Konstrakta i Zemljogruva, Van Gogh, Massimo Savić, Nipo Pito, Psihomoda Pop, Love Hunters, E-Play, DLM i mnogi, mnogi drugi. Umetica mora biti zdrava, biti zdrava. Biti zdrava, biti zdrava, biti zdrava, biti zdrava, biti zdrava, mora. Kaže mi, svirala si sada na mnogim festivalima, poput Arsenala, poput glavne bine Exit festivala. Kako publika reaguje? Sad sjajno što, kako da kažem, olakša, taj nastup čini lepim za nas takođe, jer odmah naiđemo na dobru reakciju i podršku, tako da da, jedno lepo iskustvo. Probat ću večeras, ogledam u mom kupatilu, ja sam u 40-ti, imam vino u ostavi. A šta je ovo što mogu da očekujem na Beerfestu? Pa ovo je festivalski nastup, što znači da je ograničenog trajanja. Izvodimo ono što smo zapravo formirali kao nastup za ovu sezonu. Naravno, za svaki festival ga malo doteramo, malo uvedemo nešto novo čisto da bi nama bilo zabavnije. Nastupamo kao Zemlja, Gruva i Konstrakta, te izvodimo zapravo sve pesme od Konstrakte i one neke najomiljenije od Zemlje, Gruva. To je nekako malo drugačije od zvuka koji je bio sa Zemljom Gruva, nema duvača, više elektronike i tako dalje, ali eto, Beograđani i drugi imaće priliku to da vide i na Beerfestu. Sad nekako, kako tebi izgleda Beerfest sa sve ove godine, nekako nazad, kada ti to? Mi smo nastupali, znači kao izvođaču, da, mi smo nastupali sa Zemljom Gruva, ne sjećam se već više koje godine. S druge strane, ja živim na Novom Beogradu, tako da učestvujem na Beerfestu, htela to ili ne, ja to čujem svake noći. I zapravo to ti deluje kao, znaš, to je veliki festival, možda najveći od ovih krajevima, masovan, da kažem, narodski. I to je ono neko mesto koje ti posjetiš, tih dana se nešto dešava tu u lokalu i uvijek prođeš, prošetaš, vidiš šta se dešava nekako. A meni lično što se tiče, meni je idealna prilika da svi tu komšije i ostali dođu i da se nekako vidimo sa bine. Idemo napred i poboljšavamo se, brinemo o sebi jer self-care je važan. Intelektualni, emocionalni, energetski, fizički, mentalni, self-care je važan. Zanima me čijem nastupu sa ove godine najviše raduješ na Beerfestu i zašto?
Moram da kažem da sam sad čula line-up i nisam baš zapamtila sve, ali svakako Košin je nešto što dugo nismo videli i volila bih to da vidim. I Little People ja nisam do sada gledala. Ali opet da naglasim, nisam prošla ceo line-up, pa nekako lepo da odgovorim. Neki prokleto mekano, mekano, neki prokleto mekano, mekano. A ukoliko ste propustili one najvažnije vesti koje su obeležile dan za nama, gledamo ih u nastavku. Nakon porođaja oglasila se Jelena Pešić i objavila sliku uz dirljive reči koje je posvetila ćerkici Mili. Bivša reality učesnica i voditeljka Red televizije Jelena Pešić i njen suprug Mladen Vuletić postali su roditelji. Mladen se oglasio na svom Instagram profilu kako bi sa svojim pratiocima podelio radosne vesti. A sada se oglasila i Jelena te se zahvalila Bogu da je sve u redu, iako je beba ranije rođena, sve prošlo u najboljem redu, a novopečena mama je posvetila i prve reči svojoj ćerki Mili. Hvala ti, dragi gospode, znaj da si došla iz najveće ljubavi i da ćeš na takvim temeljima biti negovana, napisala je ponosna mama. A mi u ime Red televizije čestitamo novopečenim roditeljima na rođenju ćerke Mile. Stanija više nije fatalna crnka. Starleta se odlučila na drastičnu promenu i na svom Instagram profilu objavila video i poručila pratiocima da je na putu da postane plavuša, ali i da će se tokom zime vratiti u fatalnu crnku. Starleta Stanija Dobrojević napravila je drastičnu promenu i tako iznenadila sve svoje pratioce. Ona je odlučila da promeni boju kose te svoju dugu crnu kosu prefarbala u kestem boju. Te je na svom Instagram profilu objavila video i poručila pratiocima da je na putu da postane plavuša, ali i da će se tokom zime vratiti u fatalnu crnku. Upravo sam na putu da postanem plavuša, tako da vidjet ćemo kako će da izgleda tek ceo proces na kraju i tako ću da furam ovoga leta, a na zimu ću ponovo da budem fatalna crnka, poručila je Dobrovićeva na svom Instagram profilu. Stanijina promjena dopala se mnogima, te su se komentari na račun njenog novog izgleda samo nizali. Prelepa si, perfektno ti stoji ta boja. Prelepa promjena. Lepoj ženi sve lepo stoji. Sad si još veća bomba. Pun pogodak. Bili su samo neki od komentara. Porodila se Sophie Turner. Poznati hollywoodski par dobio je još jednu ćerku. Glumica koja se proslavila svojom ulogom u seriji Game of Thrones, Sophie Turner se porodila. Kako magazin People saznaje, ona i njen suprug Joe Jonas dobili su drugo dete. Poznati hollywoodski par će sada u kući imati dva rođendana u julu, s obzirom da je njihova prva ćerka Vila rođena u julu. Joe i Sophie su srećni da obaveste javnost da su dobili još jednu devojčicu, piše ovaj strani magazin. I stigli smo do kraja današnje emisije, ali mi već vredno radimo kako bi vam već sutra u isto vrijeme na isto mesto doneli najinteresantnije priče o našim poznatima. Zato vidimo se sutra, a vi do tada čitajte Red Portal i slušajte Red Radio.